Uskoro na platnu. Film godine. Napad džinovskog slaga. Kupiti kokice i vratiti se do ostalih je teže nego što sam mislio. Sreća, pa imam šta da grickam. Ne mogu da uživam bez kokica. Žališ se, Korde? Ovo mesto je sjajno. Nego šta? Ogroman ekran, odličan zvuk, snežna pećina je sjajna. Čak i sa ledenim baucima. Ledeni bauci? Da li su to oni koji prave sladoled u bioskopu? To su mesožderi koji žive u tom ledniku. O, u redu. To valjda ima smisla. Opusti se, druže, zima je. Sada spavaju. Da, konačno. Da, put je bio dug i naporan. Ali pogledajte šta vam je Pronto doneo. Avaj, pošto je put bio tako dug i naporan, Pronto je morao skoro sve da pojede. Ja ću morati da pojedem tebe ako ne dobijem neke kokice. O ne, prijatelju, nikad ne bi uspeo. Samo molenoid može da se probije kroz neviđenu gužvu do prodavnice. Film počinje. Pa, evo nas. Samo ti i ja. I ne sjećam se da li imam još jednog slaga ili dva. Ma daj, pa ne možeš tako da držiš blaster. To bi pokvarilo putanju. Ti ćeš Maxa Jacksona da učiš da puca. On je najveća filmska zvezda svih vremena. Kažu da čak i ne sluša predloge režisera. Hladim se da bi tebe slušao. Pa, dug je put od pravljenja snimaka za Slagnet do rada sa takvom zvezdom. Ali jednog dana će na tom ekranu biti moj film. Ne zvala se ja Trixie. Hej, ne vidim ništa. Ostavit ću meh gde hoću, a hoću da ga ostavim baš tu. Hej, budite malo tiši, pokušavam da gledam. Hula banda? Shaneova banda? Pa, deluje mi da nas očekuje duel. Snežna pećina. Slušaj, Billy, došli smo da gledamo film. Hajde da ne smetamo drugima. U redu, onda ću da smetam samo vama. Samo ti snimaj, devojčice. Hoću da svi vide kako Hula banda sređuje Shaneovu. Billy, ne možemo ovde da se borimo. Povredit ćemo nekoga. Taj neko si ti! O ne, zvuči kao da je Pronto propustio najbolji deo filma. Šta je sa tobom? Nakon prošlog puta, Dr. Black nas je oterao zbog tebe. Znači, učinio sam vam uslugu. Korde! Gotov si, Jacksone. Gotov si, Shane! Šta to radiš? Vidiš te rupe? Sve će nas zatrpati led ako ovo čudo počne da se ruši. Ha! Evo ti slag, Shane! Stani, moramo da izađemo, Billy. Ako taj ledeni zid padne, svi smo gotovi. Rekao sam ti, ne stajem dok ne pobedim. Ako hoćeš da se predaš, onda u redu.
U redu. Dobro, predajem se. Duel je završen, u redu, pobedio si, samo prestani. Vidite? Pobedio sam! Sredio sam Shaneovu bandu! Zar nisi čuo šta je Eli rekao? Naravno da jesam. Rekao je da se predaje. Batice, moramo svi da se smirimo. Te rupe mogu ozbiljno da ugroze čvrstinu lednika. Za sada je sve u redu. Sve dok... Da, ne moraš da završiš tu rečenicu. Izgleda kao da je zimski san gotov. I šta je Pronto propustio? Pronto! Da, znam, zvuk je sjajan. A niko mi nije rekao da ima i mirisne efekte. A specijalni efekti su stvarno neverovatni, čak i bez ovih naočara. O ne! Drugari, ne! Ovaj lednik nije čvrst. Imamo veći problem. U pravu si. Stvarno imamo veći problem. Hej ti! Da, obraćam se tebi. Ne sviđa mu se kako Max Jackson glumi. Hajde! Samo napred. Probaj. Što je bilo sa filmom? Predstava je završena, izlaz je tamo. Svi napolje. Da, požurite. Vi ste poslednji. Ne vraćamo novac. Možda je hteo da mu vrate novac. Hajdemo! Kuda ste vi to pošli? Zar tebi nikad nije dosta? Vama je bilo dosta, sećaš se? Zato sam zastao ovde pre nego što izađem. Ja ću to uzeti. Ej! Imaš dokaz da je moja banda bolja od Shaneove. Kad ovo stavim na slagnet, svi će videti. Kako se Eli predaje da zaštiti ljude? A vidi ga sada. Kako spasava ljude dok ti sediš tu kao neki floper. Samo ti nastavi da me snimaš. Pokazat ću ti šta sve znam. Šta ćemo da radimo? Slagovi ga samo čine većim. Onda da smislimo nešto bolje. U redu, dobro je. Sad bar znamo da nisu samo slagovi. Sve što ga naljuti ga čini većim. Tebi je to dobro? Uskačite, svi izlazimo odavde. Tipično za Shaneovu bandu, uvek napuste borbu. Čekaj, ne! Šta to radiš? Dokazuje da je bolji od tebe. Pa, svakako je bolji u povećavanju tog bauka. Mnogi slagovi samo razljute bauka. Može se pobediti samo blagom pesmom Slirena slaga. Slirena slag? Gde njega da nađemo? Postoji čitava gomila njih. Duboko u baukovom skrovištu, da. Kreni, probat ćemo da ga usporimo. To će ga usporiti. Hajdemo! Da li snimaš, snimateljko? Baš svaki kadar. Hoću da svi vide kako ga je hula banda zaustavila, a Eli Shane pobegao kao kokoška. Ovo je baš dobro. Čoveče, zaglavljeni smo. Ulaz je zaključan. Zbog tebe! Zašto mene kriviš? Jedini se trudim da sredim ovo čudo. U zaklon! Svi u prodavnicu! Treba nam taj Slirena slag. Nećemo imati vremena da ga nađemo ako ne učvrstimo lednik. Ako padne, srušit će celu pećinu. Razlog više za bežanje. U redu, Pronto može da iskopa tunel, ali mi je potrebna pomoć. Trebalo bi da budete tihi. Odvlačite mi metu.
To neće uspeti! Bolje me poslušaj! Da, u redu. Kao da bih ikada slušao gubitnika kao što si ti. Vidiš? Pustite njih! Možda mogu bar da mu odvuku pažnju. Idem posle Irena Slaga, a vi se pobrinite za ostalo. Neko peva. Morat ćemo preko na teži način. Ovo je baš grozno. Hej! Hej, snimateljko! Snimaj ovde! Juhu! Da li snimaš? Juhu! Prestani! Dovlačiš ga tačno iznad nas! Da, dobro! Ne bih morao ako dođeš ovamo da me snimiš! Juhu! Nikada se nećemo izvući odavde, zar ne? Ne znam zašto sam odjednom tako umoran. Hvala, Burpi. Mora da je od pevanja. Ha? Slirene, hajde. Hej ti mali, Slagu, potrebna mi je tvoja pomoć. U redu, dobro. Sada sam budan. Nažalost, izgleda da je pravo vreme za doručak. Probajte da me uhvatite sad! Nisam stvarno tako mislio. Da li si ovo snimila? Baš kao Max Jackson, zar ne? Prestani da rasteš! Šteta što nije glumac. Bar bismo mogli da mu pričamo šta bi trebalo da radi. Da, kada bismo imali reditelja. Da, pa, sva sreća što ga imamo. E, to je bilo skroz Max Jacksonovski. Da, znam. Moram da priznam, baš si prirodan. Kamera te obožava. Ovo će sigurno biti u filmu. Osim što... Osim što šta? Nešto nije u redu. Vas troje se borite protiv jednog čudovišta. Da li si gledao lošiji od lošeg? 15 puta. Ja sam gledala 16 puta. Pazi! Da li Maxu ikada iko pomaže? Nikada. Max Jackson uvek radi sam. Tako je! Tvoji prijatelji samo odvlače pažnju sa tebe. Ne mogu da se usredsredim na tebe. Reci im da idu da kopaju tunel i zapuše te rupe. Ovo je tvoj veliki Max Jacksonovski trenutak. Da, ja sam zvezda, ne oni. Dobro, blesani, slušajte. Naočarko, ti si sa onim trolom, zapušite rupe. Mala, ti radi isto što i Krtica.
Glumci uobraženi su i to može da se iskoristi. I akcija! Hej, Blesane! Misliš da si baš sjajan? Šta kažeš da se sada istopiš? Odavde! Razumeš da se istopi kao pahuljica? Zato što je ledeni bauk! Pravi sam junak borilačkih filmova! Da, ali ti junaci obično pobeđuju. Pa šta da uradim? Čekaj, znam! Možda da ga pogodim sa još slagova? Ne, to ga čini većim. Možda da ga ne gađaš više. Ali ako ga ne gađam, šta onda da radim? Ne znam, Max Jackson to nikada ne bi uradio. Da li se šališ? Ovo je sjajno za film. Prigrli kokicu. Postani kokica. Imam bolju ideju, da ga dovršim Ramstone slagom. Ne! Gotovi smo. Trixie! Spašeni smo! Ne, bila si u pravu malo pre. Gotovi smo. Ima slirenu. Pucaj! Ne mogu! Imam samo jednog! Dobro, moramo našeg bauka da dovedemo kod ostalih. Onda će moći sve odjednom da ih gađa. Da, naravno, pa da Eli bude junak, šta bi to meni koristilo? A šta misliš da se živi izvučemo odavde? Bili, čekaj! Brzo, svi u salu za projekcije! Potreban nam je novi plan. Ne mogu da ih sve gađam s lirenom ako polovina juri Bilija. Naterala sam Bilija da nam pomogne. I nateraću ga ponovo. Hej, kuda ćete? To je samo gladno džinovsko čudovište! Požuri, Trixie! Hej, Blesane! Misliš da si baš sjajan? Šta kažeš da se sada istopiš? Odavde! Vidite? Pobedio sam! Sredio sam Shaneovu bandu! Pogledaj me, ja sam prava filmska zvezda! Evi Shane je pobegao kao kokoška! Vidite to? Pogledaj! Dobar potez. Ni Max Jackson ne bi mogao bolje. Pronto bi mogao, ali sam bio zauzet još važnijim zadatkom. Kopanjem našeg izlaza. Koji sam završio. I lednik je sređen. Čvrst kao stena. Hej, a tvoj film se prikazivao na platnu. Da, izgleda da ovdje ipak imamo pravog reditelja. Hvala. A sljedeći put hoću da radim sa boljim glumcima. Da, ja sam sasvim umoran, a i moji slagovi su. Drago mi je što je sve gotovo. Nije gotovo! Oh, hajde, Billy. Gotovo je, sredili smo bauke. Niste vi ništa uradili, ja sam bio na platnu. Videli ste šta se desilo? Ja sam sve bauke doveo na jedno mesto, znači ja sam sve sredio. A kad svi budu to videli, niko više neće misliti da je Shaneova banda bolja od moje. Zato mi dajte kameru, osim ako nećete da vas ponovo sredim. Nema problema, Billy.
Potreban nam je još samo jedan kadar da bi sve ispalo stvarno dobro. Hula banda koja stoji na poraženim baucima. Drago mi je što jedan član bande dobro razmišlja. Hajde, ljudi. Potrudi se da me uhvatiš sa dobre strane. Šta ja pričam? Ja sam sa svake strane... Čekaj... Zašto sam... Znaš, ovaj ti je možda i najbolji do sada. Da, jedva čekam da svi vide kada ga postavim na slagnet i gotovo!